Wow, ko bi rekao da će 500 dana u hardcore Minecraftu proći ovako brzo? Posvetio sam se igrici kao nikada do sada i to ne samo zbog kontenta koji snimam, nego i zbog zadovoljstva u ličnom gameplayu. U narednih 100 dana vas očekuju ogromne farme i najveći projekti do sada koji izgledaju brutalno. Neću puno spoilovati, opustite se i uživajte u ovom specijalnom minifilmu. I evo nas, dobrodošli nazad na moj world, dobrodošli u dan 401. Ovo je specijalna epizoda 500 dana u hardcore Minecraftu, tako da ako možemo 5000 lajkova na ovom videu, naravno bilo bi odlično i usput ostavite subscribe. Kada smo napravili iron farm u prošli put, ostalo je još da napravim gold farm i većinu resursa ću da dobijam na najlakši mogući način, tako da sam odmah odlučio da krenem sa planovima. Na dan 402 otišao sam u Nether, poneo sam dva šulkera sa sobom zato što su mi trebali magma blokovi. Za sve koji ne znaju, magma blokovi daju damage kada ne shiftate na njima i samim tim daju damage i mobovima, zato se koristi za dosta farmi ovi magma blokovi i mogu vam reći da su poprilično korisni, oni mogu da se zamijene sa campfireom ako je to potrebno. Ubrzao sam vam proces da ovo ne gledate, u suštini trebalo nam je nekih šulker i po blokova, što bi značilo nekih 2000 nešto blokova za sve ovo, pošto nije mala farma i plus će imati spratove, tako da trebalo nam je stvarno puno ovih blokova. Ovi blokovi se nalaze u suštini pored lave dole, najlakše ih je tako naći. I dobra stvar je što se uvijek spona dosta blokova, tako da ne moram da se brinem, lako je naći ove magma blokove. I imao sam i pickaxe efficiency 5, tako da mi nije bio neki problem da iskopam sve ove blokove. Vidite kako izgleda jedan proces kopanja magma blokova, kopaju se dosta brzo i stvarno nema nikakvih problema oko toga. Napada me Bogdan Ilić zvani Baka Prase, ovdje tri bloka buildam iznad sebe da bi spasio svoj lični život i napada me još jedan, ali nisam znao da i dvojica ima na ovoj YouTube sceni, a da, tu mu je drugi kanal naravno. Napadamo ga i ovdje smo ga, ajde, ubili. Ponekad postaje proces malo komplikovaniji, pa do magma blokova nije baš lako doći kada se nalaze ovako pored lave, ali ovdje mi je falilo jako malo da skupim sve. Skupio sam magma blokove i na dan 406 sam se vratio iz Nethera. Odlučio sam malo da ispraznim inventor i da ostavim neke stvari koje mi ne trebaju, ovaj ugalj mi nije bio potreban pa sam odlučio da ga stavim u automatsku peć, pošto tu će svakako da mi treba kasnije pogotovo. Napravili smo još jedan chest za kožu, znate da mi fali dosta ovdje chestova, pa moram da proširim jednostavno ovaj chest room sa chestovima jer imam previše stvari koje nisu raspoređene. Otišao sam do enchanting tabela da napravim sebi malo bolju lopatu, pošto mi je trebalo staklo. Za ovu farmu nam treba stvarno puno stakla i sad treba da skupim sav taj pesak i da ga naravno ispečim, zato mi je trebala dobra lopata. Stradalo je dosta peska tamo, ako sjećate kad smo išli da ubijemo videra, to je ta lokacija bukvalno tamo kod tajga bajoma. Možda nekad ovo popravimo, sad izgleda bukvalno kao rupa ovdje gdje sam ovo sve kopao. Malo ružno izgleda za naš world, ali nema veze, bitna je produktivnost, to mi je uvijek bio cilj. Sve ovo ne može da prođe bez drveta, tako da na dan 407 sam morao da skupim drveta, stvarno puno drveta, jer za svaki projekat treba drvo i nikad ga neće biti dovoljno, kao što je napisao jedan lik u komentare, drveta nikad dovoljno, pa bukvalno je takva situacija. Možda napravim automatsku farmu drveta, ali još nisam video jedno da radi kako treba u Minecraftu. Kada je skupljeno drvo, potrebno je da se napravi hoperi i chestovi za automatsku farmu golda. Trebalo nam je nekih 12 hopera, naravno jedan double chest i sve ove iteme sam odlagao u jedan šulker, jer onda ću moći lako da se snađem kada odem u Nether, stavim dva šulkera, u jednom su i magma blokovi, u drugom su ove potrebne stvari koje mi trebaju za storage system itd. Pored svega ovoga trebaju mi naravno i trapdoorovi, jer kakva je to automatska farma ako nema trapdoorove realno, i tepih, naravno imamo dosta ovaca, tako da za tepih ne treba da se brinemo. Sada kada smo ove stvari skupili, naravno nije još sve skupljeno do kraja, odlučio sam da odem da probijem bedrock. Kako se probija bedrock? Znači odete u Nether i kopate skroz gore do najvećeg vrha dok ne dođete do bedrocka. Bedrock se u Netheru nalazi dole ispod i gore naravno na vrhu skroz, tako da većina farmi se radi gore na vrhu. Kad sam izašao gore, zaboravio sam da mi treba obsidijan, pošto da bi razbio bedrock treba mi obsidijan, vidjet ćete kasnije zašto, pa sam otišao dole da skupim malo obsidijana. Došao sam do bedrocka, napravio ladders i sad sam ovdje napravio put kako bi mogao da izađem. Kad sam izašao gore, pripremio sam stvari koje mi trebaju da razbijem bedrock. Trebaju nam dva obsidijana, postaviti trapdoor na sredinu, dva TNT-a iza svega toga,
treba nam jedan lever koji aktivira naravno ovaj TNT da bi sve puklo. Stavite lever tu u sredinu i još jedan piston stavite tu. Šta onda radite? Znači zapalite TNT, zavučete se ispod trapdoora i spamate klik da postavite još jedan obsidian. Kao što vidite ovako, znači sada je vrijeme da zapalimo, zapalite ovaj TNT, zavučete se ispod trapdoora i spamate right click na tačno ovu lokaciju. Meni nije problem jer sam se PvP-a dosta vremena, tako da udaram po mišu ko nenormalan i tako vam se probija jednostavno bedrock. Sad imamo put skroz gore van nethera. Jedina stvar koja mi je sad trebala su mi jaja od kornjače, vjerovali ili ne, za ovu farmu i treba i jaja od kornjače. I ovo je bila jedna od najtežih stvari da nađem, iskren da vam budem. Tako da konačno sam našao neko ostrvo na kojem se okupljaju kornjače. Bilo ih je poprilično dosta, bilo je više nego što mi treba baš, ali kontam da se okupljaju one po noći jer znam da se vraćaju na svoju određenu lokaciju i one se pare sa ovom travom iz oceana i jednostavno dešavaju se ove animacije kao što vidite i onda se stvori jaje. Nabavio sam Iron Pickaxe sa Silk Touchom, ovo je dosta postalo rare, ja ne znam šta se dešava, ali na 12. levelu može komotno da se dobije Silk Touch na Iron Pickaxe i može da posluži za ovakve stvari. Nije ništa komplikovano, ali opet dobro dođe. Na kraju sam uzeo više jaja nego što mi je trebalo. Nakon toga potrebno je da u netheru nađete Nether Wastes biome, to je ovaj crveni biome i tu tek onda može ova farma da krene da se pravi. Na dan 416 krenuli smo da pravimo ovu farmu, ja sam se malo zeznuo na početku pošto sam ovu farmu napravio između dva bajoma i na kraju od jedne farme dobio sam dve farme, dobio sam farmu piglina i dobio sam farmu magma cubesa, pošto bukvalno dva bajoma na ivici, a nisam toliko obraćao pažnje. Nakon što izbildate 64 bloka u visinu, postavite 4 puta 3 staklo, postavite 3 velika česta na ćoškove, nakon toga stavite 3 hopera iza njih i nakon toga onda 3 česta na njih, da bi na to sve postavili 3 hopera i još 2 reda koja se nadovezuju na to. Znači, u suštini, mnogo hopera nam treba za ovo. Ovo je veliki storage system, kako možete dugo da afkate ovdje. Postavite tepih na hopere da se ne spunaju mobovi. Sada oko svega toga okružite staklo i ovo sve idete u visinu skroz gore dok ne vidite da vam je visina 217, znači idete skroz gore. Nakon toga izbildate 3 bloka u sredinu, postavite jedan stone brick i onda opet sve, znači trebaju nam 4 puta po stone bricka sa 3 dirta između. Zato što će na svaki ovaj stone brick da ide jaje, znači jednostavno mora imati 3 bloka između zbog kornjača. Nakon što ste ovo uradili, vrijeme je da se spustite skroz dole i treba da postavite trapdoorove na sve ovo. Znači idu trapdoorovi skroz na sve, ovo je malo teži proces, meni je trebalo jako puno vremena pošto sam morao gore da se penjem, a nisam našao još džunglu pa nisam imao scaffolding da idem skroz do gore i da mi bude dosta lakše. Morao sam da postavljam trapdoorove na malo teži način, ali na kraju se snađemo nekako i za to. Kad ste postavili sve trapdoorove, na stone brick stavite jaje i ostalu zemlju koju ste stavili 3 bloka između, potrebno je da maknete, znači da ostanu samo stone brickovi u sredini i da na njima bude jaje. Ovo je dosta jednostavno i kontam da će i vama biti, znači nema nikakvih problema. Jasno vam je zašto je 3 bloka jer treba tu mob da se spona. Kada smo to završili, vrijeme je da krenemo sa platformama. Znači od ovog bloka stakla idete 12 blokova izvan toga i tako na sve 4 strane uradite po 12 blokova i onda to sve spajate i napravite jednu veliku kocku i to će biti platforma na kojoj će da se spunaju mobovi i to vidite prosto kako izgleda ubrzano. Znači ovaj proces sad funkcioniše, imamo jaja od kornjače u sredini, tu će sada da nam se spunaju piglini, spunat će nam se magma cubes jer sam ja zeznuo, otišao sam na sredinu između dva bajoma i piglini kada vide jaja od kornjače u sredini, oni krenu da trče prema tome i padaju skroz dole. E sada šta je bitno? Bitno je da se napravi svaki sprat na kojem se nalazi jaje da bude velika platforma. Evo vidite, to je gotov jedan sprat i sad svaki sprat treba tako da napravimo. Malo je teže ovo, uzelo nam je puno dana i uzet će i vama ako budete pravili, ali na kraju se isplati dosta ovo jer ćete imati golda stvarno puno. Mene su napadali malo ovdje magma cubes, mada nije i bilo puno, opet koliko je moglo biti pošto smo na splitu između dva bajoma. Nakon toga postavljate staklo tačno na blok iznad trapdoora.
Ovo je čisto da se ne spawnaju guestovi, da ne mogu da nam sruše farmu. Znači, napravimo sa sve četiri strane po jedno staklo ovako i onda idete dva bloka s jedne strane i dva bloka s druge strane i postavite tu staklo. Znači, bukvalno pravite kao neke strelice, da vam tako kažem. Idete od veće ka manjem, sa po dva bloka između. Ovo sve kada postavite, onda guest ne može da se spona, ne može da vas gađa i jednostavno farma će vam biti sigurna i radit će kako treba. Ovo sve uradite na sve četiri strane. Sada vidite kako izgleda finalni projekat i još je ostalo da napravimo AFK platformu. Idemo 22 bloka u visinu. Kada dođemo do gore, napravit ćemo platformu i to će biti ujedno najveći vrh ovog nedera. Ne može više da se ide gore iznad. Evo vidite vam piše da je ovdje limit. I evo sad ćemo malo da proletimo da vidite kako farma otprilike izgleda. Ima dosta magma cubesa prosto zbog tog bioma, ali vidite i da padaju piglini i da će ovdje biti jako, jako puno golda ako se bude AFK. Vidite da nam je već palo baš puno ovih gold ingota. Ovako to sve izgleda sa shaderima, puno, puno bolje nego regularan Minecraft. Sad ćemo malo da proletimo da vidite kako to izgleda sa shaderima. Inače, magla ne vidi se baš onako najbolje, ali ovi magma cube blokovi toliko dobro izgledaju, toliko sve onako, ne znam, ima te fine boje i dosta, dosta bolje izgleda sa shaderima. Ova farma izgleda brutalno, kao da je u nekoj skroz drugoj dimenziji, što realno jeste. Dan 436, vraćao sam se kući i uzimao sam kvarci gold ovdje. Želio sam da dobijem XP da ripiram pickaxe, pošto nam je otišao malo s durabilitim dok smo sve ovo gradili. Pa sam morao da napravim, ide naravno malo speed bridge, moramo speed bridge, ali smo i gore dok smo pravili. Inače, svaki put kad prolazim moram da posjetim našeg drugara Slavka Fasadu, da vidimo šta on radi, da li ova farma funkcioniše kako treba. Svaki put kad prođem bacio malo golda, eto čisto onako da ima brat naš. Sada sam želio da skupim nedera i da napravim i netherite pickaxe, pošto ste im pametovali u komentarima. Ja imam iron pickaxe, napravim diamond pickaxe. Ja napravim diamond pickaxe, kaže napravi netherite pickaxe u M1. Tako da sam vas morao ispoštovati, otišao sam na level 15 i kopao sam sa ovim pickaxom koji je bio efficiency 5. Rokao smo, našli smo jedan ancient debris i bio sam mnogo srećan pošto imam jedan ancient debris kojim ne mogu ništa. Nastavio sam da roka na 15. levelu, našao još jedan i ovo je uzelo stvarno, stvarno puno vremena. Znate da sam govorio za onu taktiku na 15. levelu, ali ovog puta nisam ni ja imao toliko sreće, kopao sam stvarno dosta vremena. Vidjet ćete na kraju kolika je zapravo ta rupa bila. Ovo ću vam sada isjeći da vidite čisto onako kad sam nalazio rude kako je to izgledalo. Inače duplo teže, verujte mi. Inače morao sam da se brine naravno i da mi ne pukne pickaxe. Durability je dosta otišao ovdje, pošto ide dosta brzo durability kad se kopa puno blokova. Nema veze što imam unbreaking 3 na njemu. I se ovdje smo imali malo više sreće, našli smo 3 ancient debrisa, nismo jedan. Ovo je prvi put da sam našao više od 1 na 15. levelu danas. Nastavio sam normalno dalje da kopam. Našao sam opet 3, što je nevjerovatno. Znači, bila su 3 ancient debrisa, bukvalno jedan pored drugog na 15. levelu, a bio je i red da me ispoštuje nakon svega ovoga. Vidite kolika je tu rupčaga zapravo bila na kraju. Još tamo tunela je bilo gdje sam kopao po 2, ne bi me na sreću, znate, malo i to sve. Opet smo posjetili Slavka Fasada da vidim je lišta novo. Znači, nadam se da će jednom da mi dropa nešto što ja ne znam da piglini dropaju. Ovako nemam čemu da se nadam. Na dan 446 vratio sam se iz nedera. Prvo, naravno, što sam uradio, stavio sam da se peče ancient debris, jer to nam je najbitnija ruda ujedno i najjače u Minecraftu. Želio sam malo da dekorišem ove čestove. Neko je u komentarima napisao što će ti jedan blok između, znaš da može da idu jedan pored drugog u 1.16 verziji, znam, ali želio sam malo za dizajn da uradim nešto. Postavio sam crafting table i uredio malo sa stepenicama, čisto između onako da ima, jer volim da je chest room dekorisan, da ne bude ono samo chestovi ili na primjer ono što svi prave, stanete na pressure plate i onda chestovi se podignu gore i tako dalje. Nisam htio to, nego eto prosto malo da uredim taj chest room. Ne želim da radim ono što svi drugi rade, da bude eto bar malo unikatno ako ništa. Napravio sam netherite pickaxe sa ovim jednim netherite ingotom, nisam mogao više ingota da napravim, nisam imao golda. Napravio sam još jedan dodatan chest za ove drvene stvari, prosto nisam imao ni jedan chest za to, naprimjer za merdevine, za slebove i tako te neke stvari.
Na dan 447 vrijeme da se posvetio malo farmama, nisam se toliko ni posvetio, malo životinje da razmnožim. Nije da nam toliko sad trebaju životinje za nešto, ali želio sam eto da ih razmnožim, da, jer što imamo više, to je bolje normalno. I sad ćete da vidite kako ova farma izgleda sa shaderima, pogledajte vi ovo. Vrijeme nije bilo baš idealno, ali vidite da stvarno brutalno izgledaju naše farme i ovo. Jednog dana ćemo naravno snimati sa shaderima dok se upgrade kompjuter i tako dalje. Odlučio sam ovdje da prespam dan 447 i na dan 448 sam razmišljao da vam pokažem kako ove farme i sve to izgleda po danu. Ovo su inače Chocapic shaderi medium, mislim da su ovdje bili, ili slow, nisam ja tačno siguran, ali ovo ima skroz drugi doživljaj, znači ovo je apsolutno druga igrica i sve naše farme i sve to izgleda toliko bolje nego sa običnim Minecraftom. I onda ja zapravo vidim da sve ovo što sam uradio i ne izgleda toliko ružno koliko sam ja mislio da zapravo izgleda ružno. Dan 449 kreću avanture sa letenjem. Imao sam u planu da nađem džungla biom, ali nisam baš bio siguran u sebe da ću naći to, jer inače se nalazi 3-4 hiljade blokova od kuće. Preletao sam ovdje neka 3-4 bioma i nije bilo nikakvih znakova da se ovdje nalazi džungla niti bilo šta slično. Vraćao sam se iz jednog bioma u drugi biom, to su bila tajga ovo, i bum, iza oak šume nađemo džunglu. Sada sam ovdje bio siguran da je ovaj seed definitivno jedan od najboljih seedova koje sam ja ikada imao, jer imamo bukvalno 5 villagea jedno pored drugog i onda džunglu koja je bukvalno bila možda 2-3 hiljade blokova od nas samo. Ja sam se elitrom to preletao dosta brzo, potrošio sam malo više raketa, ali ajde. Prvo što mi je palo na pamet naravno je da pokupim sav ovaj bambus, jer nam treba scaffolding i plus nam trebaju farme kod kuće. I usput sam našao jednog preslatkog pandu ovdje, zamolio da kaže medo, ali ovo je medo za mene. Dao sam mu bambus ovdje, njih možda nekad provučemo kod nas tamo da napravimo farmu, a možda napravimo i ovdje farmu. Inače ova animacija je preslatka, brate. Ja sam ovdje njemu, prvo sam mu davao ovako da im koliko može da jede i onda sam shvatio da može da jede do iznemoglosti. I onda kad sam ubacio na ku, stvorio se neki zvuk. Znači, bukvalno kao da neće da uzme ili ne znam ni ja šta je to bilo, ali ajde. Onda sam otišao da skupim ove cocoa beans, da imamo i cocoa bean farmu kod kuće. I pored toga, naravno, kad god se ode u džunglu, moraju da se uzmu neki saplings da možemo kod kuće da napravimo farmu ovog džungla drveta, pošto oni mogu da rastu skoro, ja mislim, u svim biomima. I onda ja njih kad posadim kod kuće, imam ta drva kod kuće i ne moram nigde apsolutno da idem. Možda nekad da napravimo minecart i šine, da dovedemo ove pande skroz iz džungle tamo do nas, ali to je opet malo komplikovaniji proces i treba nam stvarno puno materijala za to. Pokupio sam i ove lijane sa makazama, inače ovo sam mogao i u svompu da uzmem i negde, samo što se nisam setio do sada nikada to da uradim. Definitivno kad uđemo kući dekorisat ćemo neke stvari sa tim. Ovdje već počeo je da pada mrak i ja sam ovdje stvarno proveo dosta vremena. I počeo su već neki mobovi ovdje da me napadaju i tako dalje. Rekao sam pokupim jednostavno još ovih par drva ovdje, lijana, uzem malo koko binsa i bežimo odavde. Bilo je neki creepera ovdje i skeletona, mislim ono nije to nikakav problem za nas sad kad imamo najjače stvari i to. Ali opet ne volim po noći da budem, smaraju me non stop. Jedna greška ako se desi, ja gubim ovaj hardcore world. Tako da to stvarno nisam želio da se desim i zato izbjegavam pomalo noć. Ono, čisto iz sigurnosnih razloga. Stavio sam shadere i pogledajte vi koliko džungla strašno izgleda sa ovim shaderima. Kao da ste u nekoj kišnoj džungli. Kad sam krenuo da se vraćam kući, pošto je bila noć, vidim nešto svjetli i nađem još jedan village. Sad sam siguran da ovaj seed vrijedi još više, jer ne znam više odakle se spona i toliko smo villagea našli do sada da to nije realno. Nije neki sad pre-OP village, nemaju sad neke predobre stvari, ali imaju villageri. Villageri su nama dosta bitni u svakom pogledu, tako da, ono, bitno je da ima villagera, ako ima villagera automatski to selo vredi, nema veze što nema sad nekih itema u chestovima i to, ali opet još jedan village, ja ne mogu da verujem, u okviru ovih 2000-3000 blokova, mislim da imamo 6 villagea ili 7, nisam tačno siguran. Našao sam jedan srušen portal isto dok sam se vraćao, tu su bile zlatne mrkve i našao sam te neke stvari, ono, solidan loot, ne mogu da se žalim na to i vratio sam se kući.
kad sam se vratio, pomislim ono, wow, brate, bili smo u džungli, sad imamo dosta, dosta dobrih stvari i novih stvari. I odmah sam odlučio da posadim ova drva, jer što pre posadim, imat ću više tih drva, napravit ćemo veću farmu i onda možemo i da ih koristimo i za dekoraciju i za mnogo, mnogo toga. Tako sam odlučio da ova drva iz džungle posadim odmah pored moje kuće desno. Inače, pričao sam već, planiram ovu šumu čitavu da iščistim tamo do industrijske zone, da nam bude skoro kao ravnica, ne mora sad biti skoro ravnica, ali ono, da bude čisto i tu ćemo verovatno napraviti šine i minecart, tako da imamo skroz put do industrijske zone. Na dan 461 odlučio sam da napravim novu farmu, ovog puta Coco Beans farmu, znate da smo u džungli naši one Coco Beans, i sad moram da napravim farmu toga. Imao sam neki kineski, japanski dizajn, nisam ja tačno siguran, mislim da više vuče na nekako na japanski dizajn, i postavio sam 10 blokova ovako u krug, tačnije ovih logova, i onda sam shvatio da je to jednostavno malo, pa sam odlučio da napravim po 15 u dužinu i u širinu i da nam to bude farma. I između toga sam stavljao ova drva iz džungle nova, ona će ići tu na pod da budu kao dekoracija. Inače, da, kao što sam rekao, ovo će biti zapravo Coco Bean farma, ne morate mi vjerovati, ali stvarno će ispast na kraju to. Uzeo sam ova drva, izrasla su konačno, malo sam ja tu sa bone mealom opet, ali su izrasla. I onda sam postavljao po 3 ova sa 2 razmaka. I na ova drva ćemo ovdje da sadimo Coco Beans i ovo će nam biti ta farma. Ovo planiram po čitavoj ovoj teritoriji da uradim, znači da bude 2 između, a 3 ovako. Vidite na kraju kako je to ispalo. Imaćemo dosta Coco Beansa na malom prostoru, neće nam smetati, neće puno zauzimati ništa. U industrijskoj zoni, ono, bukvalno neće im da se primi. Vidjet će se da je tu, ali neće nas smetati sad kad budemo radili još neke ono velike projekte i to. I vidite kako na kraju to izgleda, posadi se Coco Beans. I na vrh svega ovoga sam planirao da uradim ravan krov od ovog plankova, od običnog drveta, jer ako napravimo od ove džungle, neće biti tako, neće imati kontrast i neće izgledati baš kako treba. Tako da sam stavio ravan zid ovdje od običnih ovog plankova. I na sve to onda stavimo od ovog jungle drveta ogradu. I poredamo skroz u krug. I mislim da je ovo sasvim cool dizajn. Možda bi ovo moglo nekako da se automatizuje, nisam nija siguran. Ako bude nekako moglo da se automatizuje, možda napravimo automatsku Coco Beans farmu. Nisam siguran da li to može, ali ja iskreno ne bih rekao, ali ono, ljudi napravi danas sve i svašta, tako da možda postoji. Ovdje smo malo proširili ovo pošto je poraslo i evo vidite kako na kraju to izgleda. Tu smo prespavali dan 470. Dan 471, nova automatska farma. Ovog puta radimo automatsku farmu trske. Znate, ja sam napravio farmu trske, ona što ide u kockice, ali nije automatska, tako da ja želim ipak da to automatizujem, da mi sve radi kako treba, jer zašto ja da se mučim kad mogu da stojim AFK. Napravio sam ovdje 4 bloka visine i 16 u širinu. Išao sam 16 jer sam toliko napravio i šina i minecarta, nisam imao baš previše materijala za to da izdvojim. Tako da sam uradio samo 16, pošto sam imao 16 pruge. Napravimo prvo, znači da idu ovako dirt, da ide zemlja, da mogu da zasadim trsku. Onda okružimo s druge strane. Ovaj blok postavljam čisto kako bi mogao da stavim vodu na blok pored. Znači ovdje će da ide ispred voda, da mogu da posadim tu trsku, jer ako nema vode neće i trska da raste i onda smo u problemu velikom. Znači, ovo ovdje korito smo napravili, bukvalno korito okružili smo ga i u to će da ide onda voda. Morao sam da uberem malo trske tamo, čisto da mogu da posadim, ali pre toga mora da se napravi infinite water source. Trebaju nam samo dve vode da imamo beskonačno vode. Postavimo ovdje, malo je duža fara, mislim duža od ovog mi realno neće ni trebati. Posadio sam svu tu trsku koju sam imao na to i jednostavno to je to. Ovi 16 trske zapravo možda izgleda malo, ali verujte mi, za sat vremena se nakupi toliko trske. Znači samo da sam sat vremena AFK, imat ću baš puno trske. Onda iznad toga postavimo blok i na to stavljamo pistone obične, oni će da seku naravno tu trsku, i na to gore stavimo iznad observere. Observere, oni znači reaguju kad njih, znači kad trska dotakne taj blok gdje se nalaze observeri, oni reaguju, daju signal pistonu i piston ih seče. Znači ono najjednostavniji princip, ajmo reći, Minecrafta, šta god. Tako da, postavili smo tu observere i onda nakon toga mora jedan blok iznad pistona da se ide, tačnije na blok iza pistona zapravo.
postavimo ovaj red blokova i na to se postavi redstone. Kad se postavi redstone, ono, sve funkcioniše kako treba, fali mi jedan, naravno, to sam kasnije zamijenio. I onda postavljamo dva redstone bloka. Ova dva redstone bloka će služiti da imamo signal za šine, pošto će ispod da ide minecart i to će nam biti collecting system, zato sam postavio dva redstona. Na to sve postavljamo hopere i na hopere šine, naravno, da može to da se kreće. Mada ovdje je bila greška, napravio sam hopere u suprotnom smjeru, znači trebao sam da napravim da idu jedni prema drugima, a ne jedni od drugih. I to sam kasnije tek zamijenio, pošto kad sam shvatio da ne radi, pošto sam se eto malo zeznuo tu. Napravio sam storage system, to će biti double chest i dva hopera koja će da idu iza double chestova. Ovdje sam zaboravio da ih povežem. Znači dva hopera iza double chesta i oni idu u ove hopere i to je to. Kad sam prvi test odradio, shvatio sam zapravo da imamo tu problem i da hoperi idu jedni od drugih. Znači, postavio sam ovdje minecart i on automatski kreće, nema tu nikakvih problema. Stavio sam gore staklo, čisto da trska ne pada vani, nego da stoji na tom jednom bloku. Jednostavno sam okružio bukvalno sa staklom, ovo je najlakši bio proces. Ja stavim, ovo radi sve gore ovaj sistem, ali ne radi dobro collecting sistem. Znači, ovo se kolektuje, ali ide u čošak. I onda sam popravio to sve tu, ovdje vidite već da sve fiksano. Kad sam to završio, odlučio sam da popravim i melon farmu. Znate da melon farma ostala je bukvalno onako friška, nismo je ni malo uredili ništa, pa sam odlučio da stavim staklo tu da malo završim i tu farmu, jer kad stoji staklo ovo dosta bolje izgleda, a i onda znači neće moći lubenice da rastu van toga i neće biti nikakvih problema, pošto sam vidio da su mi lubenice rasle van toga i bilo je problema nekih. Proširio sam još malo cocoa beans farmu, zapravo se dosta dobija, kad oberem ovo jedno drvo ja dobijem poprilično njih i onda mogu da ih sadim još dosta, tako da ova farma se dosta brzo širi. Dan 481 do 486 kreću projekti za najbolju XP farmu. Dakle, radimo Enderman XP farmu. Ja sam otišao do Beacona ovdje da skupim zemlje. Zemlja će nam biti building blokovi za početak, pa ću kasnije zamijeniti sa cobblestoneom, pošto nisam imao cobblestona dovoljno, ali onda sam napravio malu grešku, vidjet ćete kasnije. Ovdje sam uzimao vunu od ovaca, trebalo nam je za tepih, pošto ova Enderman farma zahtjeva onako malo više tepiha nego inače. Trebaju nam u suštini building blokovi, tepih i ne treba nam previše stvari, minecart, hoperi, chestovi, ono klasika, znači nije uopšte preteška farma, vidjet ćete kasnije. Malo mi je više vremena uzelo dok sam ja to sve skupio, nekako najviše mi je trebalo building blokova za ovu farmu, ničega drugog. Ovo ostalo smo sve imali, nije trebalo puno ni hopera ni svega, ali opet sam ja želeo ovdje ove šulkere da ispraznim i da u te šulkere trpam sve stvari koje mi trebaju. A to su znači lava, voda, leathers su mi trebale, onda lišće da ne mogu mobovi da se spona i na to, tepih, cobblestone i tako te neke sve klasične stvari. Ovdje sam napravio dosta merdevina, pošto vidjet ćete moramo se spuštati do levela 0 i onda posle prosto samo da mogu gore da se vratim. Uzeo sam još i drveta jer opet mi je drveta nestalo, drveta nikada neće biti dovoljno. Prespavao sam ovdje i onda kreću opet planovi, znači moram da napunim jedan chest, znači jedan shulker je bio cobblestone, jedan dirt, jedan ovi svi building materijali, znači trapdoorovi su nam još trebali ovdje. Mislio sam da neće biti dovoljno trapdoorova, ali na kraju ipak ispalo. Dan 488, ulazimo u end i vrijeme da napravimo Enderman XP farmu. Znači, šta se radi? Postavimo lavu ovdje da ona pada skroz dole, povećavamo čankove i kad lava skroz hita dole void, kad ne ide skroz niže, znamo da je to gotovo. Onda postavimo vodu pored toga i pustimo da i voda dođe skroz do dole. I onda je napravilo nam bukvalno red cobblestone i tu ćemo mi poslije da postavimo merdevine da možemo da se penjemo gore. Uzeo sam lišće i napravio sam ovdje putić. Znači postavite lišće ovdje samo da imate neku platformicu za početak. Ja sam malo proširio jer ako budem rušio šulkere da mi ne padnu u void, a void je odmah ispod. I pogotovo šta sam ja radio, pošto je jedan blok ispod, znači trebalo smo da odemo nekih 128 blokova u širinu. I pogotovo šta, ja normalno speed bridžam preko voida. Ako padnem jedan blok ispod, ja sam mrtav. Ne možda odmah, ali sam mrtav sigurno.
Tako da, to kad smo završili, trebali smo jednu platformicu da napravimo, ovdje će ići storage system, ovo sam kasnije zamijenio sa cobblestoneom, zeznuo sam se, mada opet sam stigao da napravim to sve prije što se endermeni spawnaju. Znači, ide prvo collecting system ovdje, znači treba nam double chest i hoperi koji će ići iza toga, treba nam, mislim, 9 komada, da, 9 hopera, idu 3 u 2 reda i 3 u 3 reda, koja matematika, popravio sam se u matematici, morate priznati to. To kad smo napravili, stavljamo karpet na to i onda je vrijeme da pravimo krugove gore. Znači, prvi krug koji napravimo, njega napravimo da bude kao velika platforma i na to će da ide tepih. Znači, da ne mogu endermeni da se teleportuju i to sve, tu će da ide tepih. Mada, prva greška, normalna greška koju svi vide je što ja radim ovo sa zemljom, a ne radim sa cobblestoneom. To sam kasnije ispravio, kao sam rekao, vidjet ćete. Znači, ovdje sam se baš zeznuo, ali eto, kad ja ne razmišljam, normalno. Napravio sam to tu da bude u platforma, da bude platforma kao i prva dole i onda ide dupli red tepiha ovdje. Ja sam mislio, rekao, aj stavit ćemo tepih lagano, pošto nemam ono dosta cobblestona, neće sigurno enderman da odnese taj blok i pogotovo šta normalno da hoće. Tako da, poredao sam tepih po čitavom tom tu i odlučio sam da pravim krugove skroz do gore i platformu sam odmah uradio gore od cobblestona. Rekao, uradio platformu od cobblestona i sigurno dok oni padaju neće sigurno hitat ove krugove i neće biti nekih problema, ali eto, morao sam zamijeniti to sve. Platforma je krenula da se radi, znači išli smo gore do levela na kojem se nalazi end, jer tu se najviše spona ovih endermena, zato se ispušta farma da bi se podigli gore na level na kojem se nalazi end, jer tu se najviše spona endermena. Napravimo veliku platformu sa 13 blokova u širinu, na svaku stranu, popunimo cobblestoneom sve ovo ovdje, pošto će biti velika platforma i spawnat će se njih dosta, zamijenimo dole ono sve, postavimo trapdoorove, znači trapdoorovi ide na dve strane 6 komada i ono sa bočnih strana po jedan. Iznad toga, ja opet koristim building materijale, ove zemlju glupu, ja napravim sebi putić i pogodite šta, enderman dođe i ukrade mi blok, ja se ne mogu popet gore. Tako da, treba nam taj iron bar koji ide u sredinu, znači idu 3 bloka iron bar i na to tepih, pošto će na to poslije da ide minecart sa onim malim pacovom i onda će endermeni da idu na to. Napravio sam to tu i prije nego što sam bacio malog pacova unutra, morao sam ono sve da zamijenim s cobblestoneom, tako da to sam uradio i sad je vrijeme da spawnamo malog mizaca. I pogodite šta, od 16 ender prlova prvi pearl pogodim i dobijem ovog. Nazvao sam ga pacovčina, to mi je prvo palo na pamet, tako da stavio sam mu taj name tag tu i ako mu nestaje name tag onda će nestati, tako da eto iz tog razloga stavio sam ga u minecart i samo minecart vratimo da se nasadi na ono sve dole i onda on stoji na tom bukvalno, tako da stoji sa minecartom i onda će endermeni da idu na to sve. Kao što sam rekao, zamijenio sam zemlju sa cobblestoneom, sada je sve ograđeno, višak endermena sam pobio i oni se fino spawnaju i kao što vidite ima ih previše. Ender prlova sada imamo na izvoz i ovo je jedna od najlakših farm iskreno koju sam radio do sada, ono, efikasna je, a lako je napraviti. Tako da, stavimo pickaxe u ruku i samo i tučemo ovdje XP-a, znači na izvoz. Možda da napravim eto još jedan ovaj layer dole da ne mogu da me vide uopšte, ali eto to možda kasnije uradimo. Tako da i ta farma gotova. Vraćamo se kući nakon nekih 15 dana. Umoran sam od ovog projekta, iscrpljen, ležem u krevet i prespavao sam svoj 499. dan. I to bi bilo to, ljudi, to sam ja postigao za 500 dana u Minecraft Hardcore-u. Ovo je specijalna epizoda zato što želim da vam dam seed od ovog worlda. Konačno je došlo vrijeme, kucamo seed, ovo vam je seed. Ko želi da igra, može iskopirati moj world, može imati sve stvari kao ja, može da gradi šta god. Tako da, ako ste uživali, obavezno ostavite like na ovom videu, subscribeujte se na kanal i zapratite me obavezno na official Instagramu, nalazi se u opisu i u komentaru. Volim vas, ljudi, i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!